deco, da vi samo znate kako mene boli stomak. Uopšte mi nije dobro. Ne mogu vam ni poželiti dobro jutro. Meni uopšte nije dobro jutro. Znate zašto me boli stomak? Sinoć je bilo takmičenje u tome ko će više viršli da pojede. Gutali smo i gutali viršle. Bili su tako ukusne, prave hrenovke. Ali posle me je užasno boleo stomak. Jadan ja. Ali ipak, to je bio samo i san. Samo san. Hej, čekajte, deco, pa to nije bio samo san. Sinoć se desilo da mama je pravila viršlo za večeru. Ja i moj brat smo se takmičili ko će više viršli da pojede. Ja sam pobedio, pojel sam čak 12 pari viršli. Naravno, oni meni nisu hteli da priznaju da sam genija za hranu. Mama je govorila, prekini Andrej, boleće te stomak, a tata se šepurio kao paun. Zapravo, crni Andrej, zašto nisi poslušao mamu? Ceo dan me sad boli stomak. Ozo sam uzeo, nadam se da će mi malo pomoći one moje biljke kad sklon. Čaj. Viršla. Hej! Izgleda da mi nije ništa čim posle one like klope mogu da kažem reč viršla. Ali ipak, bolje da ja setim šta je, kako ide čaj. Znači, 10 grama trna, crnog trna kamilice, 20 grama lišća zove, 5 grama kantariona i sve se to lepo skuva i popije se sa medom. Da, to je čaj za bolove stomaku, za ono za decu i za one ljude koji ne mogu da pojedu više od 20 pari. Dobro jutro vam kaže vaš prijatelj Andrej. I to govorim samo da bi zaboravio na moju pobedu. Uff.